Znači ovde u čošak gde ste ga vrata. Gde ste vrata? A šta hoću da te naučim, pošto vidim da se volite, razumeš, nemam plan, to ti je suština ove moje sad priče. Ljudi, ja sam radio u kockarnici. Ljudi kockari su sujetni. Ti, ja sam imao čovjeka koji svako piće, hoće mu stoji tu da bi on dobio pare. A sad ti ja kažem šta si ti trebao da uradiš kao pametna devojka. Jer on tebe uvredi, rekao ti je to za piće, džabu, ovo ono. Da. Ti lepo kažeš Marku, Marko izvini, džabu. E, i okreniš se i izađeš. I ne kažeš njemu za to, ja, ne, on ja je... Ja ne, ja sam bre, šta neću da ajde, neću da ne, više reći da se desi i gotovo. Znam šta ćeš, da ne znaš mene. Znam, mi smo pričali, rešila, ispadneš najpametnije. On je ušao totalno, ne da, da ide kao on je ušao ovako bre, nije on ušao dečko kao da se svađa. A to je već bilo... Razumeš, nisam ja znala da on ide zbog toga, da sam znala kunim ti se, postavila bi prva. Zato nisam trao, on pijan, ti mu rekla, on kao će da objasni. Nema to objašnjenja, bre. Nisam pojma šta se dešava. On tebe ne izbor voli, to je to, to se vidi, bre. Ma bre, ne zanima me uopšte. Bez veze, mnogo bez veze ispalo. Krivo mreka sam. Pa znam bre šta pričate, ljudi. Ono. Ej, daj da zamesim hlebija. Ajde.